Sve što treba da uradimo je da ga sastavimo, rastavimo i ponovo sastavimo. Još jedna zanimljiva postavka vrlo zanimljivog naslova grafičkih ostvarenja Miroslava Lazendića otvorena je u otvorenom ateljeu F 19. februara 2021. godine. Evo nas u otvorenom ateljeu F ovde u Subotici, to je praktično jedna privatna galerija koja vrlo agresivno nastupa sa svojim postavkama, što je sasvim dobro i sasvim za pozdraviti. Nalazimo se pred samo otvaranje jedne zbilja neobične, izuzetne, vredne, dobre izložbe Miroslava Lazendića. On je tu sa nama, evo Miroslave, mi se dugo znamo, ja hoću ti prvo čestitam na ovoj postavci. Ona zbilja izgleda ovako impresivno i dobro, tek da nam kažeš, ako se ne varam, to su grafike tvoje. Svi ovi radovi imaju element grafike kroz sito štampu. Znači, osim tog smajlija, sve ovo ima sito štampu. Tako da, to je što se tiče grafike. A ostalo je dosta eksperimentisanje sa meni, novim materijalima, kao što je drvo, kao što je plastika, vinil, epoksi smola, meni je to novo. I treba posmatrati ovu izložbu kao više neki eksperiment. Nešto novo. Pa da, mislim, nema on nikakvu dublju priču, osim što, eto, to su reciklirani materijali, reciklirani radovi, i to je to, nemam pojma onako... Ali znaš što je za mene zanimljivo, čak i za gledalce? Biće zanimljivo to da je sito štampa tehnika kojom su u dobroj meri ovo urađeno. Zar je moguće u sito štampi napraviti ovako, pa ja ću reći ipak, toliko složene radove? Naravno. Pa, sito štampa za dosta male pare omogućava štampanje gotovo na svim materijalima. Znači, bitno je samo da je to ravna površina, relativno glatka što glađa moguće. Znači, u toj tehnici možete štampati na bilo šta. Ali nije jednostavno doći do konačnog rješenja ovako, ja poznajem se. Ovo konačno rješenje se nikad nije ni znao šta će to biti na kraju. Ja nisam imao pojma da će ovako izgledati. To je ta neizvesnost koja je zapravo meni zabavna u čitavom ovom procesu. Jer ipak ovo traje, a traje, ne znam, neke stvari su 4 godine u nastajanju, a sve to vreme nemam pojma kako će to izgledati na kraju. Dakle, otkrinjam, koliko je trajao nastanak ove postavke? Pa počeo sam pre 4 godine, da. Da, i ovo, znači, ovo je sad prvi deo od 3, ima tu jako puno započeti koje nisam hteo da izložim nezavršene, i onda sam to podelio u 3 izložbe. Tako sad, u zavisnosti od termina, kako će ovde biti slobodno, na svaka 2-3 meseca bi trebalo da bude ovo sledeće i sledeće. Znači, ovo je prvi deo od 3. Ovo je zagrevanje. Da. E, kada smo već ovde, da li ovde u otvorenom ateljevu F imaš adekvatne uslove za rad? Pa imam dovoljno, da. Ovde ima... mi zapravo još nismo ni počeli da radimo. Ovo je sve jako novo i mlado i eto, zima je i korona je i nemamo pare i tek treba da vidimo kako će se ovo razvijeti. Znači, radimo u hodu. Moja neka ono ideja je da tu se desi nekakav, nazovimo, umetnički kolektiv slobodnih umetnika koji bi radili po svojoj volji, znači bez ikakvih pritisaka, bez ičega. A ovo što mi ovde imamo galeriju, to je samo bonus. Znači, nama je ovde glavna stvar produkcija, jer imamo prostore za to, mnogi to nemaju, ako žive u malom stanu ili šta već, deci prskaju bojom. Ovde ima prostora za svakakve tehnike, za svašta nešto. I jednostavno, neko će to prepoznati ili ne, i ja očekujem da će se to tako razvijati. Da se ponadamo da i neki drugi imaju sluha, da shvate sve ovo, ali ja ću se ipak vratiti na tvoju postavku, koja je čak estetski jesi to ti postavljao sam? Da.
Estetski hoću da kažem, prvo od vertikale, evo počet ćemo iza tvojih leđa, od vertikale pa do jednog rada koji je sasvim dole, horizontale i svega ostaloga. Mislim da si napravio baš... Dinamika čista da ne bude dosadno. Dobro, dosadno sigurno nije, ali ima nekakav logičan tok. Više je to spontano, tako se desilo. Ono što mi iznenadilo, prosti, ono što mi iznenadilo jesu ove četiri kante. To je provokacija nad provokacijama. Meni, ja ne znam šta je u njima, ali mogu da zamišljam šta je u njima. Da li to treba da me založi, položi, naloži, da me zapali u stvaralaštvu ili šta se krije tu zapravo? Pa, u tim kantama originalno je bio razređivač za pranje sita, jako lepog mirisa. Sad, zašto sam to uradio? Pa, sviđa mi se i ono što je Warhol radio sa tim ambalažama, a ja sam isto malo radio i taj dizajn i to. I onda, eto, kao imao sam višak nalepnica i iskolažirao to na kanticama i eto. Znači, hoću da uradim i čitavu seriju toga, samo što... Komplikovane. Ovi radovi nadalje, evo sad prelazimo na neke radove koji nose više nekako žutu oker, tendenciju sa ova četiri, da kažem, jedna do druga i ona dva veća rada. Ovo zapravo možeš da vidiš kako je nastao, kako su nastali oni. Dobro. Znači, ovo je zapravo proizvod, ovo je bila priprema za proizvod. Znači, ovako, dve ploče su ovako sastavljene i to je sečeno i umešano jedno sa drugim. I sad šta ćeš ti dobiti na kraju? Pa dobro, vidjet će se jedan zbilja vizuelni doživlja, jedna vizuelna priča, pa ko kako doživi, da, ali u svakom slučaju... Slobodno je za interpretaciju, mislim, da. Ali jesi ništa. Ali je zanimljivo da je ovako postavljeno na zidu, pa čak i na zidu kuće, kod kuće u sobi, možda bude vrlo umetničko stvorenje koje može da oplemeni prostor. Pa to je i cilj. To je cilj i ovog rada i... Da. Po meni nekako i vizualne umetnosti uopšte. Ali onda praviš jedno iznenađenje sa jednim belim ramom koji je u belini. Šta to znači? Da treba da se ogledam, treba da sebe da prepoznam ili ne? Da vidimo, da čujemo. Ne, nego tamo treba da bude jedan rad koji sam danas treba da završim, nisam stigao. Ali dobro, da to prećutimo i da kažemo ne, nek se svako začudi kao i ja što se začudio. I ostaje zapravo prazan prostor. Da. Ovo lepo sve teče svojim tokom, tamo zvrlji prazan prostor. Eto, beli ram. Da. Ali nije loše. Nije loše, tamo se uklapa u ovoj polovini. E sad idemo nadalje, ovdje imamo sasvim drugu pikturalnost. Psihodelija. Da, ovo je druga pikturalnost, druga boja, dominira ipak neku rumenilo na ovim radima sa plavetilom. Pa tu je, kao originalno, bila zamisla crvena i plava, kao taj neki kontrast među bojama koje je jače. To sam hteo, a sad tu je ispalo jako šareno. Kažem, ovo je sve, nema ja pojma kako se to izgleda na kraju. Da, mislim, to je... Mnogi umetnici kada krenu da stvaraju svoje umetničko delo, krenu i ne znaju kako će se okončati. Pa, tako i treba. Meni to odgovara, da. Da. Ajde idemo dalje da vidimo nešto što je zbilja neobično. Nazvali smo ovo smeškom, ali, smajli, dakle da. On da, trećim okom, ali njegov osmih je prilično zubat. I raspada se. Da. A ima treće oko koje je nekom simboličnom kavezu. Da. I onda, eto, tako. Sa dva rada gore koji su... Pa isto malo dodatne psihodelije, tako da znači. Ali po meni su baš dobro izvedene i čovjek pokušao da otkrije šta se nalazi iza plavih krugova. Pa na tim plavim krugovima su još štampano drveće i granje, to je fotografija. A na ovim jakih boja, to su neke fleke koje sam tako bez veze napravio. Ovde ima nešto malo proste geometrije, i eto, kao zuboti smajli, i eto. A u dnu? A to je isto nešto što ne znam da sam uopšte treba da donosim. Da, zašto, pošto se dobro uklapa. E, ta nedovršen je. Ali to kao prozori, kao u nekom Velegradu, neki prozori. Puno toga, to su test printove. Tu ima jako puno svega. Ovo je lakiraš na kraju to? Ne, ovo je dobilo sloj epoksi smole. I onda sam preko te smole sa ovom plavom bojem za metal uradio ove troglove. Da, je to obsesivna kompulsivnost ili šta je, ne znam, ali ja tako, htio sam da vidim te troglove.
Ali kao što si na početku ovoj svoje izložbe postavio jednu horizontalu, ovde si stavio dve vertikale na kojima si postavio umetnička ostvarenja, koja zapravo čine jednu kao zasebnu celinu. A nisam. A nisu, opet je svaka za sebe. Pa i plava boja je nekako dominantna i onda da. To mi tako izgledalo. A imali smo višak ovih stubova i... Dakle, sve što je višak iskoristit ćeš za svoje umetničko delo. Sve. Ajde pre nego što... I od boja i od svega, znači sve živo koristim, sve živo. I bit će još više toga, znači... Evo stigli smo nekako ovde, neću da kažem polovinu. Je, jasno, prilike šta je sličan proces kao i prethodnim. A isto to su test printovi koji su isackani na 3x3 komadiće, jako puno komada. Pa isečenim koncentričnim krugove, izmešani jedan sa drugim, sa trećim, i onda dobijemo ovu psihodelicu. Da. Oni kao triptih deluju sjajno, ali možda bude i diptih, a možda bude i zasebno po jedan rad. Da. Koliko radiš, recimo, jedan rad, koliko traje da od ideje, od ideje? Ako bi mi ti ovo naručio sada, ja bi tebi to mogu isporučiti za dve nedelje. Ali ovako, mojim tempom kojim radim, nešto traje tako godinama, mislim. Da. Kad imam vremena, volje, onda uzmem pa radim. Vidi, mi možemo da pozovemo gledalca, ako je nekome stalo, ako se nekome dopada, da dođu ovde u atelje Art F i mogu da naruče kući nekom za poklon, nekom za dar, nekom ovako i onako. Mnogi vole upravo ovakav vid stvaralaštva, odnosno ovakvu umetnost koja je, ajde reći, da li je grafika, da li je printovanje. Kombinovana tehnika. Ima svega. Evo, prilazimo nekako pred kraj, imamo još jedan diptih ili dva ostvarenja. Nezavršeno. Ovo je neki pokušaj tipografije. Dobro. Ovde je ovo G kao još nekako i završeno, a ovo se još treba da mu poradim. To je više onako neki grafiti font fazon, samo se još ne vidi, a i ne treba baš da se vidi odmah na prvu loptu. Ništa posebno, eto, eksperimentalno. E sada vidi, pre nego što dođemo do kraja, do radova koji mene fasciniraju, da li radiš na zidovima? Još uvek. Pa radim, kad se ukaže prilika. Jer grafitaši su posebna umetnost koja se rodila krajem prošlog stoleća i evo i do sada egzistira. Nisam ja toliko iz te priče, ali sam se oprobao u street artu i volim ga i voleo bi da se bavim i time više. Nadam se da će mi se ukazati prilika u budućnosti, otko znam, nije to ni jeftino, ali koliko su ljudi otvoreni za takav vid umetnosti, šta bi volio da vide na tim fasadama, to je sve jako pipavo. Koji izbegavam konflikte. Da, da, onda, ali ljudi jednostavno izbegavaju, da, uslovno da kažem, da naruče, odnosno da kažu, pa mi bi volili neku figuru. Pa zato što nije bilo para, zato što ništa dolaga, ali, čekaj, ne može se uraditi za džabe. Pa ništa se ne radi za džabe, ali neko hoće da okreće kuću. Da. On svakako treba da plati krečenje. Da. Pa može da naruči da kaže da, ja bih hteo pa ovde... Pa to se radi, mislim, toga ima. To dakle, je... ipak može da se... Ali ja, stvarno, jako malo takvih poslova sam imao. Niti se nekako specijalizujem na to. Da. Više sam za ovaj... Stvarno, nove materijale, nove tehnike, nove tehnologije, svašta nešto iskombinovati, sve to ono, što više... različitog svega spakovati u jedan rad. To mi je nekako motivacija. Sad, da li ima značenje, da li se nekom sviđa, znači ne interesuje. Dobro, pusti to nekako sam bitno da ti odradiš i uradiš ono što si naumio u svom umetničkom stvaralaštvu. E sad dolazimo do ovih krucijalnih, ja ću ih nazvati radova, koji su za mene zbilja nešto posebno, toliko estetski dobro urađeno, toliko vredno i toliko nose neku, ajde kažem, neki fluid i neku energiju u samom sebi, da je to prosto meni, gdje su me fascinirala ova dva tvoja rada? To je kombinacija proste geometrije i tog prirodnog materijala, drveta, sa tom, eto, raspalom bojom. Ima dušu, mislim, vidi se da je ovo staro, ovo je ko zna koliko trunulo, negde napuštene vikendice, dok ja nisam pokupio, no, ovo je skroz reciklaža. Da. Kako volim. I nov život utisnu u njega. Da. To je najbolje. Tu se drvetom planiramo da radimo, baš onako, što više, to bolje. Na njemu, u novim radovima se vidi ta neka patina, ma kako se ti, a sad ću ja reći onako nekako postmodernistički, znači nešto što je podosta staro, utisnuo si jedan novi život, ali nije izgubljena ni ta starina u njemu.
Pa to se jednostavno vidi po teksturi, to je to. To se ne može napraviti veštački, to se prirodno mora desiti. A meni se to sviđa i pa sam zato i sačuvao to, mogu sam ja to ufarbam u bilo koju boju. Miroslav, meni se čini da se ti dobro osjećaš u ambijentu ovog ateljeja, otvorenog ateljeja F. Otvoren je ateljeja, da. Dakle, i u radionici ili ateljeju, ovde u galerijskom prostoru, u društvu sa svojima i da si nekako kao, ne kao, nego da si u svom domu, da si baš na svojim stamenim nogama. Pa ja se tako osjećam, da, mislim da je to dobro. Da, ali jako je neizvesno šta će se dešavati u budućnosti. Mi imamo puno dobre volje i puno ideja i kreativnosti i svega i tako ćemo i raditi, znači. Da, ipak treba da se plati struja, voda, smeće, treba da se kupe boje, platna i... Za te osnovne stvari ćemo se skrpiti, toliko ćemo se skrpiti, a sad tu neka ozbiljnija finansiranja super dobro došla, ali ako možemo sami da odradimo stvari. I evo, za kraj da nam otkriješ, pošto je ovo prvi deo od tri dela, kada možemo da očekujemo naredna dva dela ili bar taj drugi deo? Najveći razmak koji će biti tri meseca, znači za tri meseca drugi, onda pola godine treće. Ali vidjet ću kojim tempom budem završavao i kako budu ovde slobodni termini. Jer mi hoćemo do kraja godine da imamo, do kraja meseca da imamo dogovoreno izložbe do kraja godine. Ja. To sam ti spomenuo, kao to, to da znamo da je to i da se posvetimo drugoj šljaci. Jer galerija kao galerija nije suština ovog prostora. Ali da napunimo mi lepo repertoar i da znamo da je to rešeno i da radimo dalje svoje stvari. To je neki plan za budućnost. Eto, vidjet ćemo kako će se sve razvijeti. Eto, Miroslave, da nam obećaš da ćeš nas pozvati na tvoje naredne izložbe. Ja ti se zahvaljujem i čestitam ti. Mislim da je dobra izložba, da je vredi pogledati i siguran sam da će gledoci TV Subotici još i tekako biti zainteresovani da dođu u ovaj otvoreni atelje F ovde u Zadarskoj broj 10. Još jednom čestitke, Miroslave. Hvala još jednom, hvala vam što ste bili. Sve najbolje i vama i vašim gledocima. Hvala ti. Miroslav Lazendić je rođen u Novom Sadu 1980. godine, a u Subotici živi od 1984. Nakon gimnazije upisuje studije, ali se u potpunosti predaje likovnoj umetnosti, pre svega stripu i ilustraciji. Početkom 2000-ih sa prijateljima osniva grafičku radionicu Entropija, da bi narednih 5 godina organizovao niz kulturnih dešavanja kao što su izložbe, radionice, koncerti, izdavanje franzina Frustrator, Šut u mozak. Njegovi radovi su objavljivani u zemlji i inostranstvu. Oprobao se i kao grafički dizajner, potom tetoviranju i strip artu. Od 2007. počinje da eksperimentiše sa sito štampom, što čini i danas, i to na sasvim nov i začuđujuće dobar način. Značajnije izložbene postavke su mu se dogodile u Novo doba festivalu u Beogradu 2012. i 2015. Potom u Mikser festivalu u Beogradu 2010. Prvu samostalnu izložbu ima u Pančevu 2010. Noć muzeja u galeriji Vinko Pečić imao je 2015. ovde u Subotici. Učestvovao je i na putujućoj strip izložbi u Savremenoj galeriji u Subotici 2015. odnosno 16. godine. Strip izložbu u Ljubljani je imao, potom u subotičkom časopisu Simpozionu, a izložba u kulturnom centru Regensburga imao je 2017. godine. Ova izložba sigurno će ostati upamćena kao iskorak, a kako i sam umetnik reče, to je tek prvi deo od njegove, ajde nazovimo je, trilogije. Tri skulpture. U potkrovlju otvorenog ateljeja F postavljene su tri skulpture originalnog i autentičnog subotičkog umetnika Arpada Slančika. Evo šta nam je sam autor o ovoj postavci rekao. Evo nas u otvorenom ateljeju F i to u galerijskom prostoru i nalazimo se između tri sjajne skulpture. One su ne samo velikih dimenzija nego i velike, da kažem, umetničke i estetske vrednosti. Arpad Slančik je njihov autor.
Arpode, mi smo na ti i ja znam da ti osvajaš prostore koji god mogu da se osvoje sa umetnošću, a tako i treba raditi. Pa kako se osjećaš evo ovde u ovom nekom novom umetničkom prostoru? A, fantastično se osjećam. Raduje me što je otvoreni Atelje F pozvao da budem gost i počastovan sam s time. Ono je zanimljivo da tvoji radovi zapravo zahtevaju da bude što veći prostor. Kad kažem i veći, da bude i viši iz prostog razloga što su tvoji radovi velikih dimenzija. Da, i to je poprilično mi stvara problem, jer nažalost, ovde sam samo mogao da donesem ove manjih dimenzija i žao mi što nisam mogao da donesem ove veće komade. A tvoji radovi su nekako najčešće u figuralnosti. To jesu ljudskog oblika, međutim uvijek smo ostali u zapitanosti zapravo koja su to bića, da li to jeste nešto od nas ili je to nešto vanzemaljski ili je to nešto iz mašte. To su androgen bića bez pola, bez jednostavno živo biće. To nekad doživlja svako ko kako vidi. Ono je zanimljivo da pored njihove figure postoji i nešto što ti dodaješ. To su neki metalni dodaci, neki kaiševi, evo vidimo imaju krila. Ja malo čas sam hteo da kažem, pošto su i anđeli, jeli bespolna bića, ne znamo šta su, da i možda ovo mogu da vidim kao anđele, moje pravo da pogrešim čak u tom, ovo je apsolutno kao i ovo razapeto stvorenje koje jeste vrlo, vrlo zanimljivo. Asocira naravno na Leonardovu kvadraturu kruga, međutim ovo kod tebe baš inspirativno. Pa sad ću vam ispričati, ovo su, nisu anđeli, ovi su vilenjaci. To sam uzeo iz biblijske priče, ovo, oni se zovu prljava deca. Zašto prljava deca? Jer je Eva Bogu samo pokazala čistu decu, prljavu je sakrila. I onda je Bog rekao da ta deca koja su prljava, ona će biti posebna, neće biti, bit će suviše loši za raj, a suviše dobri za pakao. I ovo, ja oduševio sam se tom pričom i onda sam morao da napravim ove vilenjake, jer i sebe smatram kao oni što su. Da, nećeš ni u raj, ni u pakao, odabro si nešto između. A za razapeto biće? Za razlate piće, to je moj protest, nazvao sam ga ego, sa velikim genitalijama, to je moj protest zbog cenzure jedne moje izložbe. Ja se prisjećam i moram da pomenem ipak jedne tvoje sjajne postavke u dvorištu gradske biblioteke, koja je fascinirala sve koji su došli, koja dugo su pripričavali na taj estetski utisak koji su dobili tom prilikom, to je bilo prilikom Noći muzeja jedne godine, ne sjećam se. Tako je, sećam se i jako mi se dopao taj prostor, znači, otvoreni. Inspirativan je bilo. Apsolutno, da. Mi smo snimali kod tebe od radionice do tvog dvorišta, do tvojih postavki. Hajde, otkri nam, evo, da se ponadamo da će i ova korona, pa i ako ne prođe, prođeš, nek radi šta god hoće ti virusi. Koje su ti namere ove godine, jel možda nam otkriješ po nešto? Pa imam jednu novu skulpturu, još je nisam izbacio u javnost, čekam neka bolja vremena. Dobro, ja ti predlažem da ne čekaš bolja vremena, ovo su najbolja vremena koja imamo, teško ću mi dočekati neka, ali da nas obavezno pozoveš da mi snimimo tu skulpturu. Apsolutno. Puno ti hvala, Arpa. Molim, hvala vama. Evo nas u jednom alternativnom umetničkom prostoru, to je studio F Art, znači studio koji neguje nekako, ajde reći ćemo, alternativnu umetnost. Kuća koja je otvorena za sve mlade stvaraoce koji nekako izmiču nekim oficijalnim trendovima. Ali, znate kako to ide? Sve što je u jednom trenutku underground, znači uslovno rečeno podzemlje, u onom drugom periodu, nakon izvesnog vremena, postaje trend, postaje ono što je dominantno, postaje ono što je dovelo nešto novo i sasvim drugačije u svetu umetničkog stvaralaštva. Naravno da televizija Subotice nije prvi put ovde i mi ćemo pratiti što se ovde dešava iz prostog razloga što su
u ovom prostoru izlagači Subotičani i ne samo Subotičani, ali svi oni koji imaju volju, želju da pokažu neko svoje stvaralaštvo. Evo nas ovde, sada je trenutno postavljena izložba, to je Gabor Kubat. On jeste poznat subotičkoj umetničkoj javnosti iz prostog razloga što je nekako drugačiji, što je nekako samosvojan, što je nekako tvrdoglav, što je jako dobro u umetnosti. On je izložio ovde svojih oko 35 radova. Imamo jedan katalog koji je isto takođe simpatičan na svoju stranu, ali da vam ja ne bi puno pričao, evo on će da vam kaže, tu smo na sredini nekako februara, pa će on da ispriča zapravo o čemu se radi. A Gabore, mi smo na ti, znamo se još iz biblioteke. I ja hoću da ti kažem, prvo da ti čestitam na ovoj postavci, izložiti 35 radova uopšte nije malo. Kaži nam, koji period zaokružuju ovi radovi? 25 godina najmanje od 96. datira prvi rad koji vidimo ovde nalepljen na ovaj veliki hamer. Ima i radova iz 2000. kao što je ovaj, recimo, jedina kompjuterska grafika. Ovo tačno, ovaj rad, Urban Madness, a ne European Madness, Through Dimensional Gates, datira iz 96. Tada sam se bavio linerima i markerima. Kao što se vidi, da, vidite na ovim ostalim grafikama koje su nastale u periodu od 94. I ovo je prva koja je izložena, ovo je original i ona je nastala od 94. kad sam ponovo uzeo ruke da šaram i to je bilo u Pešti, ovaj originalni rad stvoren. A sve ovo ostalo je naknadno nastajao 2007. i one su isprintani kasnije na fotopapiru, tako su postale grafike, kao što ima neki skica sa svetim mačkama tu, vidimo. I različitim očima. Znači, cela ova umetnost koja je izdržana zajedno sa uljanim slikama polazi od jedne jedine, ali veoma važne i veoma strukturalne izjave Gogena, koje je dao pre kraja svoga života, otprilike, i rekao je, ja već želim da predstavljam samo energetske linije. Pa dobro, da, ovaj panel možemo da shvatimo kao neki istorijat tvoj, predistorijat, ali evo nas ovde, tu su i tvoji radovi u ulju. Kada je to nastajalo? Ulje je nastajalo od 2007. Prvi rad je bio u velikom koloritu, pastelni rad koji vidimo tamo na drugoj strani zidu. On je bio prvi koloritan rad, kad sam posle 92. prvi koloritan rad koji sam radio, do 92. i 3. sam radio ulje u Novom Sadu, a posle sam ulje ponovo uzeo ruku tek 2007. I 2007. je nastavio taj prvi pastel i odmah nakon toga sam počeo raditi u ulju. I sada me stvarno vodi jedino ta misao da je jedino ono što je vredno u celoj underground sceni i od ranije svih uticaja koje sam pokupio, od Klimta do Kleja, od Kleja do Monea i Tula Zalotreka i Secesije, to jest Art Nouveau, vukokoreni mnogi radovi ovde, ali to su već samo energetska linija skoro, figurano jeste predstavljeno, ali ono što je zvezda vodilja, to je ja želim da predstavljam već samo energetska linija. Ipak možemo da kažemo da pored tih figura koje naslućujemo, ipak je apstraktnost prisutna na tvojim radovima. Kako da ne, u punoj meri apstraktnost je prisutna i pored figurativnosti, a to tačno možemo vidjeti na ovim, ili na ova dva izložena rada, najbliža primera, da apstraktnost i tekako jeste prisutna. Mada su to sve te konture predstavljene koje daju neku strukturu u izražavanju unutrašnje biti prikazane stvari. To jeste da se pred tvojim radovima osjeća nekakva duhovnost, ono što osjeća čovjek, zapravo onaj unutrašnji deo čoveka. Ali da nam otkriješ, pre nego što su se kamere uključile, govorili smo, bar moje primjećivanje bilo da je paleta sa koje si slikao
nekako ujednačena, ujednačena u onom kvalitativnom smislu da si jednostavno doživljavao svoje stvaralaštvo kroz nekakvu oker sa dodacima neke rumene boje, neke brown, smeđe, plavkaste, opet žute i tako dalje. To što se pretvorilo oker, to je originalu zlato i to je ono sveprisutno, ubikvitozno u današnjem svetu, nažalost, ubikvitozno zlato, to je ono prljavo zlato koje ulazi u sve spore naših života i bez koga se ne može. Imam u banci 60.000 dinara potrošene vrednosti koje treba da vratim u roku od nekoliko meseca i ne znam kako će, jer su i za to za mene velike, velike pare, znači 60.000 za mene kao da kažeš kao imam dva Cadillaca, imam tri Pontiaca i tako dalje, a ne znam kako će ih platiti. Vidi da pozovemo javnost subotičku kome se dopadaju tvoji radovi pa da ti pomognu, ali dok ne dođe do toga, hoću da kažem da si ti jedan specifičan autor koji u nekom svom svetu stvaralački da. Apsolutno tačno, u svom unutrašnjem svetu izražavam sebe, nemam teškoće sa pronalaženjem ideje i onoga što ću predstaviti, već su to, taj kolorit koji ste spominjali i je veoma specifičan i neki dodaci, tako kao što ovde, na primjer, na ovoj slici možemo videti, dodajem i neki autorski plus, tako što se naknadno pozabavim ovim, ova slika je toliko vrela predstava Plamenove da je već izgorela kao što je njen ram, tako da se malo izrezamo sa klasičnom umetnošću i gledamo da to bude ipak ona najkvalitetnija, jer tu je ipak prisutno oko 4 slojeva ulja i to je platno koje se ne providi, znači prema klasičnim majstorima ona se ne providi kad se suprotstavi sunčevom svetlošću. Ono što bih hteo ja da kažem i da primetim jeste da u tvojim radovima ja primećujem i nekako saglasje sa konceptualnim stvaralaštvom nekadašnjih subotičkih Bosch plus Bosch. Bosch plus Bosch, grupa Bosch i Bosch i Bosch. Bosch Hieronymus Bosch kao slavni predak je naravno isto mnogo, mnogo uticao mene u mlađim danima, kao što je uticao i veoma verovatno i današnjim mladim stvaralcima. Hieronymus Bosch koji je predstavio tri sveta, pre svega najpoznatiji pakao. Njegove triptihona sam gledao u Prado, u Madridu, gledao sam u Berlinu, u originalu u Zagrebu, u originalu i na još nekim mestima, ja mislim da to baš bilo Milano. On je i tekako sa cijelim celokupnim svojim stvaralaštvom uticao i na moju duhovnost i vidjenje sveta i stvari. Pogotovo on ima jednu predstavu Hrista, bio je član neke dosta nepoznate sekte, tako da kažem, da je Hristos na krstu predstavljen liči na zmiju. To je taj Hristos koji je papstvo uzelo za sebe i izgovorilo mi smo spasitelji, a nijedan papa se nije smeo predstaviti kao apostol papa, nego sam apostolski papa. Ipak taj uticaj Bosch plus Boscha od Balinta, od Slavka Matkovića, od Salma Lacike nekako, on jeste sabran ovde, što uopšte nije čuditi se, jer oni su nekako i udarili temelj konceptualnom stvaralaštvu Subotice. Tačno, apsolutno. Sa Balintom smo radili mail art u Novom Sadu, u njegovom novosadskom periodu i tako sam i počeo kročiti tom stazom umetnosti i odmah na početku mi je predstavljao problem nabaviti artistički materijal, to jest slikarski materijal i prvi udarac koji sam iz ovog sveta dobio je bio da sam ušao u radnju i ja sam mislio to košta kao drvene bojice i tu je bilo izloženo mnogo lepih Faber-Castellovih pastela koje sam odmah pao, sam vidio tu zbirku boja i oni su mi rekli šta znam u današnjim cenama, pa 9.000, šta vam je to? I naravno ostao sam očaran bojama i moj majstor Ištvan Nemeš, koji je preminuo prošle godine, nažalost, sa 5-6 godina smo već radili zajedno. Ja sam sa paus papirom providnim preslikavao sve stripovske junake od Spidermana do Supermana, od Supermana do Magic Womana. Tako da su mi u rukama ostali svi ti pokreti koji znače život, koji daju dinamiku ovaj svemu. I Balint je tu bio čovek koji mi je predstavio konceptualnu umetnost u svom najboljem smislu i u najličnijem smislu. I on je zvezda vodilja kojom se povodim, jer
jer je on bio taj koji je započeo uticati na mene na taj pozitivan način sa neoizmom koji ima za geslo 6 sati spavanja, 6 sati umetnosti, 6 sati zabave, taj 4x6 koncept ovaj, vremena dana, različiti kad ne 3x8, znači potpuno je nastao haos u mojoj glavi i ovaj, nisam bio još svestan dokle te ovaj, ideje velikog formata mogu da ide, ali svi ovde izdrženi radovi su podovi moje unutrašnjih dešavanja i tih sila koje ja svojim trećim okom vidim, inače vidim i aure, tvoja sad recimo ovaj, još uvek blistava, svetlo plava, njena je malo zamućenija, ali takođe jako lepa. Što se da ovaj, ispričati još o ovim radovima, ovaj znači moj otac Janoš Kubar, on je bio čovjek koji je izveo Bobija Fischera na Sveti Stefan da igra ovaj, sa, u takozvanom duelu Fischer-Spasky, šampionstvo sveta, jer je Fischer je tako zahtevao da bude ispisano da je šampionski ovaj, revanš. Znači, slomio embargo čovek. To ovde ima 81 godinu, nastaje 2008. slika. A, ovo su već dimenzionalne kapije i sa prasimbolima, ovaj, vulve i oka, ovaj, cvetići. Ovo je jedan anđeo koji je bio prvi uljani rad iz 2007. Ovo je slikano, ova slika isto data u poklon, ovde je malo izmućena fotografija, pa je tako nastala ova grafika. A predstavlja jednu, da kažem, kurvu sveticu, ovaj, koje žene sve u suštini jesu, ali u najboljem smislu, naravno, ovaj, to je, žene poštujem kao izvor života i pre svih muškaraca bi uvek stavio ženu da, i ne samo na pijedestal umetnički, nego kao taj moment Boga koji održava stvari, ne samo stvara, nego ih održava mnogo puta u klasičnom smislu, u materijalnom smislu i održava i neguje i hrani. A da li uspevaš danas da budeš, da ispratiš zapravo savremeno stvaralaštvo? Koliko u Subotici, toliko i šire? Odlučio sam o tome još sa 24 godine da ne želim više da ispratim ovaj contemporary art, znači ovaj, stvaralaštvo koje se dešava sada, nego samo da bez ovaj, najznačajnijih uticaja poput Klimta, Klea i ostalih, ovaj, Toulouse-Lautreca i Moneja, Van Gogha, Gogena, ovaj, zasnovano njima, ali bez njih ovaj, da radim svoj unutrašnji svet, svoje zen grafike koje su koje uvek zahtevaju neki veći prostor, uvek hoće da prodru i slike na neki ovaj, veći prostor, veći nivo. Ovo je jedna bivša gospođa sa svojim prisustvom ovaj, donela krvave momente uz moj život, a ovo je beli vuk, jer vidimo ovde jednog belog opasnog vuka koji, tako sam ga nazvao, beli vuk, ovaj, i to jedan oholi beli vuk. A ovo su pera, jeli, ovaj, isto na zlatnoj, a potim sfumatom odrađenoj tehnici, jer je u mojoj sobi konstantno vlada dim. Da. E sada, da nam kažeš, sad si izložio ovu postavku u galeriji koju smo rekli, da pre ovde u studiju F Art, da li planiraš da ih možda postaviš u nekom drugom prostoru, recimo? Naravno, mnogo bih želeo, ukoliko stigne do mene ovaj molbac od bilo koga, ovaj, ja ću veoma rado doneti svoje. Ali čekaj, ti treba da znaš da ti treba da podnosiš, obično umetnici, pa i veliki umetnici da, podnose naravno, zahtev. Da li ovde u Bačkoj Topoli, Kanjiži, Somboru, Segedinu? Mnogo radije bih ovaj, izlagao Milanu i ovaj, nekim, recimo, nemačkim gradovima ili u Londonu, jer tamo kad čovek kaže ovaj, ova slika košta 25.000 eura, to nije problematično. Ovaj, ovde će ti svi smatrati ludim, naravno. A cost of making, znači u procesu izrađivanja ovaj, nanosi se zlatni sprej, nanose se ovaj, keramički markeri, nanose se uljana podloga, nanose se sve to što
što košta i to je ovaj sam proces izrade košta recimo ove slike 150 eura sa ovim razmnjivanjem platom i svime što je naneto na nju. Kako ja nju da prodam do 300 eura? Ovaj. U tome je problem, razumete? Da, da, danas je teško prodati, pogotovo u ovoj zemlji. Slabo se kupuju. Nema te slojevitosti koja postoji u drugim zemljama, na, tako reći, razvijenom, nekada razvijenom zapadu, koji opet teži nekom ekstremnom nepostojanju srednje klase, nego će opet biti do to da postoje samo super bogati i super siromašni, a ja u ovu potonju grupu pripadam, tako da ovaj, ne dam se i borim se i radim ovaj dalje, ali jer to je iz najunutrašnije potrebe, jer svi udarci, tako reći, koje me stignu nespretnog i nespremnog, one ne umore nekog da se svedu, da se uzemlje, da se ovaj, ti demoni ovaj, rasprše oko mene i mora na taj način da dobije ovaj koncept i moja ličnost i moja unutrašnja dešavanja su ovaj, tako da sam ovekovečena ovde i čak i kritike društva kao što na onom zidu imamo ovaj, zlatnu piramidu, sve je prisutno opet ubikvitost, prljavo zlato u svim segmentima, to je društvena kritika i kritika čak Led Zeppelin na koji su satanističke poruke stavili na svoj četvrti poznati album sa četiri simbola koji se zove Izoso, jer je Izoso bio simbol Jimmy Page-a, gitariste crnog, dok se Robert Plant uvek predstavlja kao anđeo svetosti i što je najbitnije da se na svim ovim delima oslikava i muzika koju sam u datom trenutku slušao. Evo ipak ovdje... Znači, dobru muziku. Ipak ovdje da kažemo, pošto si u ovom prostoru izlagao, da li si u kontaktu sa, eto, stvaravcima koji ovdje dolaze? Vuk samotnjak sam i teško je dopeti do mene. Ovo, ja nemam čak ni Android telefon, imam ovaj klasičan telefon, evo, sad ću ga i pokazati, evo ga. Ima jedno dugme SOS. SOS se stiska kad me zovete da kupite sliku. Da. Dobro, evo, za kraj da nam kažeš... Ajde, rećemo da je nekako početak godine već je prošlo, evo sada smo u februaru, da se ponadamo da će ovo što nam smeta, ako nam smeta, jer umetnik je u vreme korone pred platnom i kad nema korone pred platnom ili pred belinom, da kažeš, kakvi su ti planovi za ovu godinu? Na umetničkom planu. Naravno. Nastavljeno radim u stilu zen grafika ovaj, koje zahtevaju sve više prostora. Na malom prostoru su izražene jer nema mogućnosti više za ulje velikih formata. Da ima mogućnosti za ulje velikih formata, radio bi to, ali boje se polako troše i prelazim na zen grafike koje su najpohvaljenije bile ovde koje smo i snimili malo pre, pred kojima smo stajali. Ovaj, to su dela na kojima... koji zahtevaju mali prostor, svega nekoliko boja, a na svakoj od njih se da videti da taj predstavljeni, ovaj, te sile predstavljene zahtevaju više mesta, zahtevaju više moći, manje morati. Pa neka bude tako. Gabor, ja ti se puno, puno zahvaljujem. Mi smo ipak bili na nekom pristojnom odstojanju, da ne kažu ljudi da ne poštujemo ove mere protiv korone, a evo i odjavit ćemo emisiju, tako da kažemo, evo, poštovani gledalci ovde u, dakle, ovom prostoru F Art Ateljeja, videli smo i vidjet ćemo ovu izložbu Gabora Kubata, koja je vrlo zanimljiva, vrlo je jedinstvena i da poželimo i autoru pa i ovim slikama da se nađu na zidovima koliko svakog ljubitelja umetnosti.